Imaš li muda da špioniraš Branka? Ima muda! Ljudi, jedno je Brankova kuća! Ćao Branko, evo ti šta radi? Evo ništa, posadio sam ovdje malo lukac, da imamo luka, brate, i ovdje možemo da uđemo, vidiš, otvara se ovako na kant. Čekaj, jesi tu posadio luk? Jesu ovo strele, a? E, to je šargarepa. Nije još zrela. Organska. Nije od organa, nije. Ej Branko, aj mi pokaži malo tvoju kuću. Aj. Evo ovdje imaš jedan ulaz, ovdje mi je kada. To ja je? Tamo mi je još jedna kada, ovo je džakuzi. Džakuzi? Da, ovdje imaš još jedan ulaz, ali to sam zabetonirao da mi ne ulazi cik. Probaj malo luka, ali nemoj da čupaš, još nije zrela. Gleda co... Prepeš kao luk, pa plaću. Ej Branko, bilo je super sve ovo dvorište, ovo, ali možemo da vidimo? Idemo unutra! Interijer. Može mi pokažeš malo interijer? Ajde da uđem. Ajde.